budilo, vidim svi veseli, između osnovu. Jel ti vratio stvari, jel ti vratio dugove, jel ti vratio pare, sve one silne, Snežu, znam da si probijela stan, svašta je bilo. Ja sam objavila prepiske, nije vratio ništa, vidimo se na sudu. Znači to je to, poručuješ mu. Jesi već podnijela tužbe? Ovih dana. Tako je. Stani, kolika može kazna da ga očekuješ, šta ti advokatica ili advokat rekao? To ti ne mogu reći. Dobro. Snežo, jel planiraš Elitu 8? Ja nikad ništa ne planiram, što god sam planirala u životu, to se skroz promenilo, tako da više ništa ne planiram, šta bude, bude, šta bude, bit će, da li je Elita 8 ili ne, vidjet ćemo vremenom, ne znam zaista. Kako gledaš na ovu čitavu sagu između Jelene, Ivana, Uroša, Rajačića, znam da si neko ko je Ivana znao i pre svega ovoga, jesi očekivala da će Mariković stvarno tako pred kraj realitija, hajde da kažemo da napre karikiri. Život, šta se dešavalo napolje, oni su govorili da lažem. 10 dana pred kraj, kad se sve saznalo, ispalo je da sam ja u pravu i za polupan stan, i za njihov odnos, i za njihove tuče, i Nevenu Kalaver, i Javu, svašta nešto je tu bilo. Ja sam znala sve te detalje, Dobro. Ali mislim da je Jelena samo tražila izgovor da se sklopi od njega. A šta je razlog? Je to što je financijski nestabilan, u svijetu zavisi od sezone do sezone? Shvatila je da... Ili želi mlađeg, lepšeg, ne znam nija šta će. Da, shvatila je da može bolje. Bolje. Jelena izgleda bolje nego ikada. Ja imam sukove sa njom, ali ona je za 1% bolji čovek od Buđole. I stvarno, devojka izgleda lepše nego ikad. Ja to ne mogu da kažem da nije tako kad jeste. I svako je čast na tome. Ali mislim da zaslužuje nekoga poput Uroša. Meni su oni apsolutno isti, ali smatram da tu nema, da tu neće biti ničega. Ali mislim da će Rajačić i ona opustati generalno, da će tu biti ljubavi. Znaš šta mi ima rekao? Kaže, oni će par puta da ne kažem sad šta i vratit će se ona meni. Ali očekuješ li takav scenariju ili ne? Ja bi čudila da stvarno primi Jelenu posle toga, ali mislim da ona to neće dopustiti, da se neće vratiti Ivanu. Misliš? To je zbudno. Mislim. Zato što je Jelena želi dete, a Buđola je očigledno užasan kao otac i čim nije uspela s njim za 6 godina da... To sad toliko grubo zvuči što izgovaraš, da je ona htjela dete, da Ivan nije mogao da je napravi dete. Pa, jel misliš da bi Uroš mogao da je napravi dete između ostalo? Ja to ne znam. Tvoje mišljenje. Ali možda ona vidi u njemu šansu za to. Zato što su godine, ja znam po sebi, ja želim prva dete. Jelena je mlađa od mene 2 godine. Ja tačno znam kako žena u tim godinama razmišlja koja nije ostvarena kao majka. Šta ona traži pored propalice? Nije je finansijski stabilna. Ali vidi, niti bilo šta. Ako pričamo o financijama, on je realno prošle sezone sve pare zaradio, nije izgubio ni na honorar, koliko ja znam. Možda eventualno jednu kaznu imao. Tako da, u tom smislu, slažem se. Ali misliš da je to u smislu iskustva u minus njoj najviše naškodilo? Ima svega tu pomalo. Ja sam malo primala sudom sa Marinkovićem. Prvo me je šutno, mene i malo Boroša. Da, večeras. Da, kad smo prolazili Uroš i ja, ja sam sjavila tu drugaru jednom poznaniku, on je uzeo šutno mene, šutno Uroša, posle toga je prišao mojim prijateljima za 100, krenuo je da provocira, ja sam mu ovako pokazala, prijatelji su samo rekli da se skloni i to je bilo to. Ja mislim da je alkohol njegov najgori neprijatelj, da je on ponovo počeo da pije, da je ponovo to dao poruku. On je loš čovjek bez obzira na alkohol samo to pojačava.
od 1 do 10, ko je loši čovjek? Jelena koja je sve ovo njemu uradila ili on koji je, kako sama kaže, loš čovjek sam po sebi? Jelena je 1% bolji čovjek od njega, ali samo 1%. Za 1%? Znači ona je Snežna mrtva trka između njih dvoje. Kako komentarišaš ostale odnose, ostale veze? Evo Aneli i Janjuš su i za definitivno raskrstili. Kad sam pitao Janjuša, nije htio da govori o njoj. Kad sam pitao Aneli o Janjušu, ona je rekla da se razočala što on svašta njoj nešto pričao i govorio, tačnije što je nije pozdravio. Kako ti na sve to gledaš? Možda su ljudi mislili da će to napolje opstati, izgleda da tu nema života. Kako rekli, kad smo bili u realitiju, da od toga nema ništa, bilo mi je jasno da Janjuš ne voli, da brine samo šta će mu bivša žena reći. Kako će izaći iz svega ovoga? E, ali Snežo, kad sam ga pitao za bivšu ženu, i ja pitam i pitam on ništa. Pa rako? On ništa nije htio da pokaže. Pa naravno da neće ništa reći. On samo žene koristi u realitiju, one li je njegova žrtva u tom smislu. Snežo, hvala ti puno. Mi nastavljamo dalje program i brzo smo tu. Hvala ti još jedno. Da se opet rodim, život mi dao.